Ćao svima, sa vama Angry Warrior, ovo je moja 4. epizoda i danas ćemo pričati o vampirima. Vampir je demonsko biće, poznato kod svih Slovena. Ljudi mogu postati vampiri nakon smrti, a mogu takođe i za života. Da bi se bolje shvatila priroda vampira, treba prvo nešto reći o verovanju Slovena o životu nakon smrti. Kod Slovena je postojalo verovanje da čovek ima dušu i telo koji se za života nerazdvojni. Nakon smrti duša se odvaja od tela i odlazi u drugi svet, odnosno u svet mrtvih. Međutim, odlazak u drugi svet traje prema predanju i običajima koji se do danas sačuvani 40 dana. Vampiri su obično bili zli ljudi, kao i oni koji su se na smrti teško rastajali od svoje duše. Međutim, kod zlih ljudi duša nije imala pristup drugom svetu, pa bi ostala zarobljena u svetu živih. Takva duša bi se vraćala u svoje telo i mrtvac bi postao vampir. Takođe je mogao postati preminuli preko čijeg groba je prešla neka životinja. Vampir je zamišljen kao čovek koji je crven od krvi, koji nema mesa ni kosti, već je ispunjen crvenom pihtijastom masom. Verovalo se da vampir može uništiti ako mu se ošteti koža. U tom slučaju pihtijasta masa bi iscurela iz tela. Vampiri bi se često vraćali svojim ženama, čak i kada su imali decu. Vampir je mogao da bude nevidljiv, a takođe bi se pojavljivao kao čovek, kao pas, a nekada i kao vuk. Vampiri su nanosili zlo, obično su davili žrtve i pili im krv. Ljudi nisu mogli da ih primete, ali prilikom pojave vampira domaće životinje bi se uznemirile. Radi uništavanja vampira preduzimale su se razne mere, recimo postavljanje trnja oko groba. Verovalo se da glogov kolac ima magičnu moć u borbi sa njima. A nekada su stavljali vino u usta mrtvaku, zamenjivalo je krv i time zadovoljavalo vampirsku požudu za pijenje krvi. Da li ste znali da 1725. umro Petar Blagojević, posle čega je umrlo još 10 ljudi?